Kad nemam vremena, a hoću nešto stvarno ukusno, pravim ovo. Treba mi jedan tiganj, 15 minuta i večera je gotova. Začinit ću 500 grama pilećeg filea. Posolit ću i pobiberiti sa obe strane. Sipat ću u tiganj ulje i sačekati da se zagreje. Pržim pileći file sa obe strane po 5 minuta. Ne pomeraj ga dok se prži, pusti neka dobije boju. Vidi ovu koricu, tu je ukus. Dok se meso prži, iseći ću 2 češnja belog luka. Beli luk pržim kratko, samo da pusti miris. Sada ide deo koji sve menja. Dodajem 500 ml pavlake za kuvanje. Izrendat ću 70 grama tvrdog sira. Ovo će napraviti sos gust i kremast bez brašna. Vraćam meso u sos i krčkam 5 minuta. Krčkat ću 5 minuta, ne treba dugo, samo da se poveže. Posuću malo peršuna. Pogledaj kako je sočno. Jedan tiganj, 15 minuta i svi su siti. Ako vam se dopada video, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!